Dobro jutro, još jednom vi pratite Probudi se na Novoj. Sada ću da se vidi fino reklama, da spustim glavu. Pratite Probudi se na Novoj i sada smo došli do toga malo opuštenijeg dela naše emisije. I ukoliko niste znali, na današnji dan, davne 1938. godine, emitovan je crtani film u kome se nestašni zec postavlja sopstvena pravila u šumi. Tako je u Warner Bros. Studiju pre 84 godine rođen Duško Duguško, kog su osmislili Tex Avery, Chuck Jones i Bob Givens. Pokušali smo bez naočara, ali ne ide. A glas mu je prvi dao čovek sa 1000 glasova, Mel Blanc. Duško je osvojio svet 1959. Dobio je i Oscara i svoju zvezdu na Bulevaru slavnih, a kod nas je postao popularan između ostalog i zbog fantastične interpretacije Nikole Simića i čuvene rečenice "Šefe, koji ti je vrag?" E, mi smo pitali Beograđane koji im je omiljeni crtani lik i evo šta su nam rekli. Koji glas iz crtanog filma je vama omiljen i posebno drag? Pa mislim da je Nikola Simić, ali ne znam u kom je sve. Ima i onaj Duško Duduško i Zeka. Ja sam najbogatiji, ja sam najmoćniji. Dam u krampu i propadne, tako. Šta kažu, imam 60 godina, ali volim da gledam crtane. Meni su bili omiljeni Štrumfovi kad sam bila mala, Štrumfetica, eto, recimo, sad mi prvo pada na pamet, da. E, sad moram da pitam i devojčicu, koji je tvoj omiljeni crtani film? Sunđer Bob. Duško Duguško, naravno. Zaboravila sam ko im je davao glasove, ali cela ta generacija glumaca dali su pečat svemu i sad je to vrlo retko čuti. Patrikov. A tebi, koji je tebi omiljeni crtani film? Meni isto Sunđer Bob. A glas? Od Sunđer Boba. Da razmislim. Meni Mačak u čizmama. Toj Story. Duško Dugouško, pa onda Kalimero, pa pevac Sofronije, e to su bili najlepši crtani. E, draga deco, ja sam u društvu Sunđera Boba i Lignjoslava između ostalog ovog jutra i razgovaramo mi i o Dušku Dugušku i sinhronizaciji crtaća i novoj animiranoj avanturi Loši momci koja je otpreključe u našim bioskopima sa dvojicom trenutno najiskusnijih i najtraženijih glasovnih glumaca Marko Markovićem i Milanom Antonićem. Dobro jutro, dobro mi došli. Mi smo počeli ovaj sat ovako opušteno i nasmejano zato što ste vi takvi. I sada... A i ti, Danilo, izvinite. Da. Uz dobrog domaćina. Moramo. Tako smo trenirani na akademiji Biči. Veselo! Sad smo gledali ovdje i s posebnom pažnjom ste čekali odgovore najmlađih i bilo vam je drago kad ste čuli to Sunđer Bob i Lignjoslav. Prepoznali li vas deca po glasovima? Stvari, pošto mi tu malo nešto kao i promenite glasa, da li se dešavalo da ih možda iznenadite, decu od prijatelja, pa... Razočaramo. Razočarate. Da. Da li je to? Znači, ono, kad... Pa, znaš i sam na kraju krajeva. Aha. Ej, znaš ti ko je to? Znaš ti ko je to? To ti je Mickey Mouse. Ajde, kaže. Aha, zdravo! Da. Razbijena iluzija. Nije to to. Ne. Tako da, u stvari, mi smo, menjali smo tu slavu i ono, ne prodajemo lice. Evo, kao što je rekla starija naša sugrađanka, ne sjećam se tačno ko je to bio, tako da, otprilike i nama se tako nešto smeše. Neće se sjetiti tačno ko je to bio, ali će gledati. Ne postoje društvene mreže. Ja sam upravo napravio neki boom na TikToku, svoj lični, jer ono, kad je krenula korona, bilo mi dosta da nisam znao šta ću sa sobom i kao, ajde, TikTok, preporučili mi Anja Mit, koleginica inače. Kaže, ajde, otvorimo TikTok, krenuli neke takmičenja i ja, ajde, rekao da interpretiram neku od uloga koje sam radio. To je bio Kaito iz Mermaid Melody, Princeza Sirena, što je išlo na tadašnjem, da, što su snimali Loveworks pre 100 godina. I to je postalo viralno u roku od odmah. I ja sam toliko dobio, znači, tih... poziva za prijateljstvo na TikToku, pošto je to generalno aplikacija najviše za tu mlađu populaciju. I znači, to nije bilo normalno. Sad trenutno imam negde preko 89.000 pratilaca i to je krenulo baš iz te priče. 89.000 pratilaca. A dobio sam tipa 20.000 u roku od par dana. Marko neće da otvori, bio mi je gost u jednom TikToku. Ja sam Nikola Jokić. Pošto imamo velike... Ja imam penzionersko, ono kao Facebook. I mole ga i moji fanovi isto kao kad će Marko da otvori TikTok. Znaju nas to ono što je nevratno, je to odgovor na tvoje pitanje. Meni se dešavalo, odigram predstavu kod mene u mom matičnom pozorištu na Terazijama i dođu posle predstave. Čekaj, vi ste Kaito, vi ste Rock Lee, vi ste Gara. I oko...
Da. Milane, kako ćemo te iskoristiti na kraju ovog gostovanja da dobijemo i mi kod pratioca? Idemo odmah da čitam neke ofove. Na TikToku. E sad, koje ste vi crtane filmove gledali kao klinci? Ja sam pokušavao da se setim juče dok smo smišljavali. Naprimjer, meni je Mornar Popaj, Oliva, pa sad... Upravo to. Popeče čuven je, znaš. Popaj, drago mi. Evo je Popaj radio, da. Ja sam sada. Koliko je likova, Marko? Mi smo prestali da brojimo. Evo imamo... Jesi ti prestali da brojimo? Jesam. Evo, ako možemo pomognemo koga zanima, šta mi radimo, koliko radimo, imamo naše verne fanove koji nas prate, koji nam update-u i rade stranice na internetu, to je najviše ovu Wikipedia stranicu. Samo neko ljudi, ako ih zanima, ukucajte glumac Marko Marković, ali da se ne zbune sa jednim kolegom iz Sombora. Da. Znači, nije Sombor, nego Beograd. Dakle, ovaj čovjek ovdje. Hajde da objasnimo mi situaciju sad. Dragi prijatelji, Marko je mlađi, zgodni, talentovani glumac filmski, za serije i pozorišni. Ja u pozorištu, beogradski, kako se zove, beogradska publika me zna. A pozorište za decu isto tako beogradska publika me zna. I ja sam 20 godina već skoro sinhronizacijom se bavim. Ja sam više ispred mikro, iza mikrofona. Iza mikrofona. Više se mi sakrivamo ovamo da možemo mirno da hodamo ulicom. A Marko lepo fino, on je poznat, on mladi. Da, kako uopšte, kako si krenuo da se baviš sinhronizacijom? Sam kažeš, tu ste iza mikrofona, glas je glavno oruđe za rad. Pa mi smo se igrali kao mali. Mi nismo imali ove društvene mreže, nismo imali monitore i... Ej, niš, dva kanala, čao. Tako je. I ja sam bio glavni u kraju, imao sam 2000 sistem. To je stari video. Sad treba objašnjamo deci šta je video rekorder. Izguglajte. Izguglajte, nađite. E pa, od tih starih imao sam jedan od najstarijih. I imao sam 4 sata video kasetu sa crtanim filmovima koji su snimljani. Pošto smo putovali, selili se Dalmacija, Srbija, onda sam imao od raznih kanala. I hrvatske verzije, i srpske verzije crtanih filmova. I onda sam ja tako zabavljao svoje društvo što sam menjao glasove. I kad sam imao 5 godina, rekao, mama, ja kad porastim, ja ću biti Mickey Mouse. Važi, ok, 20 godina kasnije zove mama, sad su me zvali iz Bujana Viste. Ja sam zvanično Mickey Mouse za Srbiju. I onda, znači, ko može da kaže, ostvario sam dečački san. Neil Armstrong šetao po mesecu i ja. Znači, i tako dalje. Ali posle toga to je lagano krenulo tokom. Vremenom upoznaš tako divne ljude. Na kraju orodimo se i tako dalje. Ovo je čovjek mi kum. On me... oženio... Napravio sam te zločin, morao sam. Znači, to je i prijateljstvo i posle. Sad, ono što za glumci koji rade sinhronizacije, važe i za dobre pevače. Da znaju da puste glas. Zato sad ja gledam u pravcu gospodina Antonića. Tako je. Pa eto, mislim, ja sam povukao, što se tiče moje familije, na mamu i na tetku. Njih su čak zvali duet Milošević. Mamama Ivanka Milošević, to je veli devoječko. Oni su čak u Poštenje iz Loznice pevali u tom kulturno-umetničkom društvu. Zamalo snimili neku ploču, bila je neka ta ideja, priča i mi je se to desilo. I eto da kažeš da sam povukao na tu stranu familije, a deda mi je bio glumac amater, čak 2 filma snimio. Rafal u nebo i Povratak u domovinu. To je kao one doktorske familije, znači su nastavili se ulaza. Da, otprilike. I onda sam tako nasledio i taj talenat za pevanje. Otišao od 99. na... Sve ne, 2001. je bio te veliki neki casting za Revival Musical Brilliantin. Na Terazijama i tamo sam ostao. Od 2009. sam tamo stalni član. Marko isto igrao kod nas u Chorus Line-u, jednom od težih projekata. Znači da gospodin Marko i tekako može da pusti glas. I 4, isto, i 4 peva, ubija. Malo on je više rock, heavy metal. Ja sam imao 4 ove, kako se zove, benda, sverom, tako se mi želimo. Ja sam malo više Backstreet, New Kids on the Block, pop varijanta, a on je hardcore. Da. Ubiće nas mine, nismo pričali o lošim momcima. Ne, pričat ćemo o lako, pričamo dobro, pa ne žurimo nigde. Nego nas dvojica, sa tomu smo se raspričali, nećemo pomenuti o gospodine Markoviću, vi tu ne samo da pozajmljujete glas, nego se radi i o režiji sinhronizacije. Ja sam prvo tu pozvan kao režiser, a onda su me gospode iz Amerike, koji su me mjesec dana trenirali kako da terorišem kolege glumce, a oni su me zamolili da se oprobam na castingu i za glavnog lika. I na kraju su mi ga i dodelili, tako da sam ja uspeo da... prođem stazom čika klintistvuda i Mel Gibsona. Ja sam režirao, ja sam imao glavnu ulogu i to je pakao svoje vrste. Ali najveću pomoć sam imao
Evo ga. Tarantula, naš tehnološki genij. To je to. Gde si to naučila? Sad ćemo čujemo. Gosen Pirana. On je hrabar. Lud. To je Gosen Pirana. I Gosen Ajkula, majstor prerušavanja. Najbolji trik, ukrao je Monalizu prerušen u... I sad, šta je najteže kada radite sinhronizaciju? Sad nama sve ovo lepo izgleda na kraju, uživamo. Sve. Da li ima tog nekog teškog momenta? Nezgodno je, kažu, dolazili su vaše kolege na pravi način sinhronizovati strane crtane filmove zbog te dinamike govora, kako se to već sad već jeste, kaže. Jeste, jeste, dobro si rekao. Da. Pa, ja volim, ja obožavam kada je reditelj tu, znači kada je tu triangulacija, kada imamo snimatelja, reditelja i naravno glumca koji čuje svojim unutrašnjim uhom kako to pa ide. Pa i producenta koji potpomogne isto. I on nekad dođe, ostalo, jeste. A, ali je, što je više, više ušiju, to nekada zna da pomogne. Naravno, ne previše od mnogo babica kilova deca. Istina. Ali jako je bilo zeznuto, na primjer, baš ovaj specifičan film raditi, jer je ovo igrani film u stvari koji je prebačen u formu crtanog filma. Ovo je... može lagano da se stavi u žanr kriminalističkih akcionih avantura. Ima dosta Ocean's Eleven, ima dosta Pulp Fictiona, ima dosta... čak ima par scena koje podsjećaju na Reservoir Dogs. Tako da, vrlo je interesantno, gledati crteni film iza nas odrasle. Deca su bila na premijeri oduševljena. Imali smo par trogodišnjaka koji su uspeli da odgledaju ceo film, a film nije baš... Da li je to merilo, jedno od najvećih pa, merila? Jeste, jeste. Što su deca mirnije. Pažnju, da. To je esencijalno da ti dovedeš dete i da je dete sat i po u priči, da mu je razvijena... znači, to interesovanje, mašta mu se razvija... To je najiskrenija publika. To isto deče predstave. To su najteži zadaci. Jesi zanimljiv? Da. Isto je kao i na TV. Pričaju, da. Imaš people meter. Da, tako. I to live. Ćao, doviđenje. Promenimo kanal. Milane, kako tebi iskustvo bilo? Čujem ovde od gospodina koji imao dve uloge u lošim, dva zadatka zapravo. Uništio me. Uništio me. Ali u pozitivnom smislu. Bilo, ovo je baš bilo onako izazovno. Delovalo je da je lako jednostavno. Naprimjer, ja sam među prvim glumcima prošao za ulogu. I ova, nije među, nego ti si prvi. Tako je, prvi odobren i pritom i za taj song. Jedan jedini sam imao song i prošao za pevanje. Ovo je rekla kao to je to, jedan na jedan. I ja sam oduševio, ovo rekao super, ja volim da pevam generalno i van od Terazije. I onda dva dana haosa. Snimao sam dva dana, ja sam zapatio dva dana po 7 sati sam snimao taj song od 3,5 minuta. Nisi 7, rekao sam ti 4 minuta. Meni je trebalo, kažem, ko 7. E sad, nije da je toliko atipično, jer opet, mislim, ljudi ne znaju to što ti kažeš, koliko je to teško. Mnogo je teško. Zato što oni to snimaju stihijski, imaju tipa možda pola godine produkcije. Drugo, kad se radi song, oni imaju normalno notni materijal, neko ih plati na klaviru, oni tu uvežbavaju, orkestar čitav. A mi moramo odmah na keca da sve to savladamo na jednom snimajućem, eventualno dva snimajuća termina, samo za song. Dobijemo mi note, odvojene trake, audio i to sve. I prvo, to nije moj fazon. E, ovdje nije bilo toga. Je ovo neki soul funk bio, je li tako? Od prilike. To je malo van moje kategorije, imalo je rifovanja. To je rifovanje ono kada se koristi koloratura glasa. Ono kad ga šeta što rade Kristina Aguilera i to sve. Tu životu nikad nisam radio. Možda nekad neki momenti na Terazijama je jazz stanis. Reditelji se bude traume ovaj... Ne. Ja uživam. Vikao je na mene, drao se na mene, gađao me. Tako šalim se. U zadnjem bio nam je Dubravko Jovanović, vaš kolega, pre nekoliko nedelja. Njegov asistent. Nešto smo pričali upravo... On me učio isto. Pričali smo upravo o crtanim filmovima i kaže, ne može više da ih gleda opušteno. Kaže, kad gledam crtane filmove u čijoj sinhronizaciji nisam učestvovao, lovim greške. Razmišljam šta i kako. Da li vi imate taj defekt, ajde da kažem, ne možete se opustiti da odgledate crtani film do kraja. Pazi ovako, ja kad gledam, na primjer, ono što radim na televiziji, što smo radili, tipa evo Sunđer Bob, pa sve što je na Nicktoonsu, Nickelodeon, ti kanali specijalizovani, Minimax, tu mi nekad bude žao što nekad nešto nisam malo bolje uradio, ali to je nemoguće iz razloga što je produkcija takva da mi to moramo baš brzo da radimo i završavamo. A što se tiče filma, tu imamo vremena, tu snimamo koliko, otprilike u vrh glave mjesec dana i onda ide u postprodukciju pa dosnimavamo, pošto smo u paralelnoj produkciji kao i Amerikanci. 3 mjeseca imao treninga samo za vas. A to. Ali tu imaš i onda... To, da. Od strane Amere. Znači, bukvalno su nam dali instrukcije, jer ovo nije tipičan crtani film. Ovo je crtani film koji je morao da bude zanimljiv apsolutno za sve.
I tako je napravljeno. Matorci su gledali, znači mame i tate i svi koji su bili na premijeri, ma daj! Wow! Zamisli! Kao pozorište, da. To je zanimljivo kad ljudi tako reaguju. Neću da otkrivam, neću ništa da radim. Ali je zanimljivo od 3 do 103. Kao politikin zabavnik. Ne, pa ti reklamiraju. Ne, ne, nisu platili. Ja, to sam teo da pomenem. Inače, nama je mnogo teško iz razloga što mora stvarno da si ima talenta za ovo, najiskrenije. Iz razloga što imaš samo svoj glas. Ništa drugo. Ti bukvalno sad svojim glasom treba da po ono... podržiš taj karakter, da ga oživiš, da ljudi poveruju da je to istina, da to zaista živ čovek, to ili ovo neko stvorenje, kako god. Tako da nije lako. Imaš tri plana. Moraš da slušaš ovaj original, da ga ispoštuješ u istoj dužini, čitaš tekst koji je ispred tebe i ovaj... Da budeš zanimljiv i iskren. I iskren, između ostalo, da. I ako nisi, iskren, pod jedan, ako to nije zaista izrečeno, iskreno, doviđenje, niko ti ne veruje. Hoću, Marko, nešto da ti i ja naučim ovog jutra. Šta je popularno sada na TikToku, Milano? Sada tip... A stalno su neki izazovi u pitanju. Neki plesovi, neka čuda i to sve ima. Ima sad neki suludi trend. Ide audio, a moraš ubrzano da se snimiš. To je snima se sporo, pa se to pusti, bude ubrzano. Neki... My name is Lala, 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 my name is Chiki, Chiki, Chiki. To razumeće ovi mlađi gledalci koji upravo gledaju. Da, bre, deco, ti igrajte, uzmite loptu, gledajte crtene filmove, ono stare. Napravite TikTok, stvarno je fenomenalan, ja sam tamo, svi smo tamo, Marko će biti tamo. Sad ću ja da ustanem, hoću glas, Milane, tvoj, pošto sad ćemo da se ogrebemo tvoju popularnost. Znači, treba da mi snimiš glasom nekim koji ti, tebi je najdraži, najlakši crtanog filma, klikni rekord, ono, ne znam nešto, gledajte, probudi se svakog jutra na novoj. E, može kao Sunđer Bob. Pošto sam ja sad nov glas za Sunđer Boba postaje... Može, kao Sunđer Bob. ...legende Vacije Đorđeć, ajde. Ja sam ovdje družen, ja sam ekipa Lignjoslav. E, može, taman. Da vidimo. Dobro jutro, pozdrav ekipi! Probudi se! Probudimo se zajedno, pozdrav od Sunđer Boba! Sljedeći, ja sam se snimio. Lignjoslav, hoćete li vi da nam pomoći? Lignjoslav, molim se. Lignjoslav, jednako pravi Lignjoslav. Ja ću da citiram ove, kako se staru... Ovo je prvu verziju sinhronizatora. Na kako se kaže u novinama, nije krio oduševljenje ovim zadatkom. Da, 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 nije. Šteta što me ovo nije ubilo. E, a neko mi je rekao, inače, nama privatno, da je savršena podala. Odlična je podala. Da, ja pozitiva, a ovaj Marko je malo namčarasti tako. Inače, jel znaš za priču za Sunđer Boba? Originalno sam. Da, kada su... Inače, Rahaj radi originalnu tu sinhronizaciju. Da, da, da. Zaista, ekipa je bila fantastična. Ne znam zašto su oni, zašto je došlo do Kurt Schlussa i zašto je promjena došla. Vaco, mi te volimo. Obožavamo. I Dimitrije sve. Apsolutno. I super je, by the way. Oni su zaista jedni od naših, što mi kažemo. Oni su uspostavili standard sinhronizacije, da kažeš. A s tim što su oni imali, oni su varali na kartama. Oni su imali slobodu. Oni su imali potpunu slobodu, istinu. Nisu morali da prate neka pravila, nisu ih nadgledali. Naravno. A su bili zato mnogo kreativni, zato to je ispalo tako super. To je fantastično. I Lip Sync, izvini, ono kako, to mi baš Vaca pričala, ona kad mi je progovorila kao Sunđer Bob, ja sam pao u nesvest koliko sam se oduševio u tom momentu. Ona je napravila, na primjer, to nije originalni glas. Mi to moramo da znamo isto. Vaca je, naš Sunđer Bob je bolji od originala. Da, to sam negde i čitao i slušao. Stari, to je njen, Vaci. Ovaj je naš malo bolji od originala. Ja sam kineski Sunđer Bob. Jeste. Zato što mi imamo, nama su rekli, možete slobodno da budete kreativni koliko god hoćete, imate punu slobodu kao onaj hodač po žici. Imaš žicu i ti sad možeš da radiš šta hoćeš. Možeš radiš premeta. Apsolutno. Oni su imali široko ti polje i možeš da radiš šta hoćeš. Ali lepo je što može sada da na tim kanalima ide i stare epizode sa njihovom originalnom sinhronizacijom i sa našom novom. Ela, nisam ti završio za Sunđer Boba. Došao casting. Došao taj novi, to je recast. To se zove recast. I kaže, Marko, prošao si iza Patrika, iza Lignjoslava. Da, da, da. Ali po... ugovor, oni su zahtevali da ne sme da bude kao što je, znači Vaca je radila 40 glasov. Ne može da bude isti glumac. Ne može za jedan isti. Da li si na kraju ti birao ili su oni izabrali? Ne, ja sam birao, ja sam ono kao Patrik odmah, Patrik iz Cuge, zato što ko radi sirotog pomozi mi, ne, Lignjoslava sam izabrao. To sad slušam, ko radi sirotog Patrika? A ko radi sirotog Patrika, njemu
To je Tomaš Sarić. Momentalno siroti Tomaš. Njemu umiru ganglije po sekundi jedna. Znači, to je neverovatno. Nastavit ćemo da pričamo o crtanim filmovima i mi imamo ovde neka ograničenja vremenska najčešće. Hvala, najlepše bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama. Loši momci u bioskopima za 3 od 103. Tako je. Moraš i ti da gledaš. Moram i ja da gledam. Moram da se razbudim. Hvala, najlepše.